Dobrodošli svima na ovaj YouTube kanal. Ovaj YouTube kanal Srce Isusovo čeka na vas poklone i daje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam nekada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice, kako bismo se kako treba pripremili za nebesko venčanje jagnje Bože. Danas predstavljamo reč Božju koju je rekao Gospod naš Isus Hristos kroz svetu Virginiju Rumunsku. Odlomci iz reči Božije o uznesenju crkve 1. deo, izbor tekstova iz reči Božije na ovu temu. Deco moja, ratje i ptice će se dići do neba, da će se zemlja napuniti gasovima i ribe će se sakriti u najdublji pesak. Ovo je svuda po zemlji. Neće biti nepocrvene zemlje i nesmetane vode. Neće ostati nezapaljene šume. Toliko će pobeći oni koji su zapisani u mojoj knjizi. Izvod iz reči Božije, od 07. 06. 1964. Sinovi, budite hrišćani, jer dolazi vreme kada će se hrišćani tražiti kao carevi. Dolazi vreme da vas svet traži za bekstvo. Biće hrišćanskih muškaraca koje će tražiti 7 žena da im stave svoje ime kako bi izbegli kugu. Šta ćeš ako ne znaš zakon? Hoćeš li uzeti 7 žena? Rekao sam i opet vam kažem da imamo planinu da se popnemo, i ja ću doći u tim trenucima i zatrubit ću svoju veliku trubu i sve ovce će doći k meni i otići ćemo na planinu. I mnogi će biti zbunjeni i smrznuti, jer su verovali da nema više vere, verovali su da više nema Boga i vidjet će veliko čudo i jedni će ostati slepi, a drugi nemi, drugi će ostati gluvi, a mnogi će staviti prljavštinu na glavu, misleći da se ispovedaju. Izvod iz reči Božije, od 17.09.1965. Suncokreti moji, anđeli dolaze sa neba i sabraće vas, jer će ova zemlja biti spaljena ognjem i oprana vodom i bit će vlasništvo Duha Svetoga i bit će stado i pastir. I vi ćete reci, kada je to urađeno, da nisam dostojan da stanem na nju. Izvod iz reči Božije, od 11.08.1967. Bog će vam dati težak san kada se odluči o uništenju grešnika i izabraće čoveka koji će doći i kazniti čak i za cigaretu. U telu će doći čovek poput tebe. Doći će sveti Ilija. Izvod iz reči Božije od 10.08.1972. Amin, amin, amin kažem vam, pokajte se, da je blizu carstvo nebesko. Amin. Amin, amin, kažem vam, pokajte se, da je blizu bekstvo nepokajanih koji će pobeći u planine. Teško vama, nevernici, što ćete vapiti da izbegnete veliku pošast. Teško vama, grešnicima. Pokajte se, jer plač i naricanje dolazi na vas. Teško vama koji ste čuli za naše reči i niste se pokajali. Teško vama, koji ste sa mnom trpeli i zle grehe niste ostavili. Kažem ti, Izraelju, Kapernaume, kažem ti, otkloni od sebe prljavštinu. S tobom sjedim za stolom, sjedim s tobom u sobi, a ti si, Izrael i Kapernaum, nečist. Dolazi vreme i dan kada više nećete moći da uđete u moju sobicu i sednete za moj sto. Odbacite gadost i greh, jer prokletstvo dolazi na onoga ko čini greh, ono dolazi. Ako će 4 biti u kući i 2 će biti čista, 2 će se uzeti i blagosiljati, a 2 će se predati smrti. Izvod iz reči Božije. Od 08.04.1973. O narode moj, čekam da budete spremni, jer kada vas vidim spremne, sve je gotovo. Da bih te danas uzeo, ali nećeš moći da uđeš u moje carstvo, da ako se tvoja žena razboli i odvedeš je u bolnicu, hteo sam da je očistim, a ti si joj doneo slatki svrab, i to dobar. Narode moj, oče, kad ću ja pripremiti svoj narod, ako ne želiš da znaš da je sve za mene? Razboleli ste se i uvek smatrate da stvari budu zdrave. Ali ne želite da znate znakove koje ja izvodim za vas. Izvod iz reči Božije, od 12.11.1973. Dolazi Bog, koga niste videli ni čuli u živom govoru osim po ovoj reči. Dođi, oče, preci i preci. Oni ne idu onima u kafani ili onima koji kvare Božji plan, nego dolaze vama, koji ste zapisani u knjizi.
dolaze braća tvoja, dolaze heruvimi i serafimi, dolaze hiljade i milioni, dolaze k tebi, zemaljski Jerusalime, da te povedu sa sobom. Izvod iz reči Božije, od 21.07.1974. Deco moja, cveće moje, dolazi vreme da anđeli dođu i uberu vas, jer je u pismu zapisano da će zemlja neko vreme biti bez prirode. Gde će onda biti? Deco moja, čuvajte svoj život, jer vatra dolazi na zemlju i samo je daje u ruci čoveka koji je zalio svoje telo duvanom i pićem. Izvod iz reči Božije, od 08.09.1974. Između neba i zemlje sprema se mesto za moj narod, jer je ovde na zemlji sve predodređeno za propast. Ti ne znaš. Ova zemlja će presušiti i sve stabljike biljaka i izvori. Lišen svih udova, lišen, oče, iako patiš. Deco moja, učite jedni druge da poznaju znake kraja. I neka dete u naručju zna znake kraja, i nauči decu da poznaju dane posta, a komšije neka ne čuju kako deca plaču jer su gladna. Neka zna za sebe da je danas božanski dan i da svi moraju da žive duhovno. Sada se nisu radili posni dani, sada se ponedeljak nije radio, sreda se nije radilo sada, petak se nije radilo sada. Sinovi, neka znate svi da je došao smrtni čas svetu, jer je svet pao u teške grehe. Vavilon, veliki grad, bit će obučen u žalost. Čedo moja, uzeto vam je gde ste noge svoje, i po tuđoj ćete zemlji ići, i pravi se most da verni stoje za vreme pošasti koje će se izliti. Izvod iz reči Božije. Od 15.09.1974. Izraelju, budi veran, da ćeš čuti glas Gospodnji. Hrišćanine, pođi za mnom. A ako nemaš vere, nećeš se usuditi da ideš. Izraelju, čućeš glas trube, a ne kao današnji glas pevaće se pesma radosti, da će se i mrtvi probuditi iz sna. Oče Izraelje, mnogi od vas će zaspati teškim snom bez Boga, a vi ćete doći k meni i reci da si bio sa mnom, Izraelju, i ja ću reći, sa mnom je onaj koji me je video kada sam došao. Izvod iz reči Božije, od 19.10.1974. Čak ni vazduh neće ostati. I vazduh će se okrenuti i nebo će se istopiti. Ostaješ samo ti, onaj koji je sa Bogom, i nećeš znati kuda ćeš, jer je to misterija. To je sve što ćete čuti, idi ovamo gore. Izvod iz reči Božije, od 30.01.1975. Deco moja, zbog vas sam došao sa svetog neba, da vas pripremim da budete sveti i da budete poučeni. Operite duh i telo, jer će s duhom i telom neki od vas doći k nam. Ovo delo je veoma veliko za one koji me slušaju. Ovo bogatstvo nema ni najmudriji kralj. Pruži ruku svoju i uzmi moje carstvo, da ovo delo bude zauvek, oče. Ne odbacujte i ne odagnajte od sebe delo Božje, ne samo da čuju, da su mnogi čuli i da su u paklu, kao što je Juda. Izvod iz reči Božije, od 04.03.1975. Ovo je kraj današnjeg programa, neka vas Bog blagoslovi i čuva blizu svoga presvetog srca. Amin.